Počet ću sa onim nečem što zaista želim da vam iznesem. Sve to je negde iz... U stvari, u meni se onako previralo i kulminiralo danas kada sam... Pozdrav, Milkice. Kada sam radila snimanje nedeljnih poruka i nedeljnog pregleda anđelskih poruka... I onda sam pripremala i taj neki mesečni sa tim nekim pojmovima još što se tiče numerologije i astrologije i onda nekako sve isplivavalo i kristalisalo se, ali nisam uopšte znala danas ni da li ću moći da izvedem da radim live. Međutim, pozdrav Mija San, odnosno Sanja, moja imenjakinja. Ovdje ima sad nekoliko mojih imenjakija. Imenjakinja. Ramon Williams, how are you doing? Great, thank you. Evo ovako, znači pričat ćemo nešto o trenutnom astrološkom stanju, jer nisam vam odavno pričala o astrologiji. Ono nešto da generalno nešto iznosim neke pojmove, da, ja se izvinjavam, malo nešto pomeram, jer mi stoji sve ovo što sam postavila ispred mene, nešto mi stoji klimavo. Imam osjećaj da će se odjednom sve srušiti. Ponekad kad biste vidjeli sa strane kako to izgleda, što ja sve namestim ovde da bi kao imala neki kadar, smiješno. U svakom slučaju, meni je osjećaj da je trenutno sad veoma značajan početak ovog meseca. Danas sam napisala jedan post, jedna samo sličica, koji negde nagoveštavaju ovaj decembar i ono nešto što on nosi. Uvek kad negde stignemo do decembra, ono kraj godine, pa ono nešto sumiramo, već svi se pripremamo negde za doček nove godine tu... Kod nas pravoslavaca su one slave i onda koji svi jedni kod drugih idemo i tako. Međutim, stvarno, meni je bar ovaj decembar, u stvari kako se završavao novembar, već sam osjećala ono da nešto neobično dolazi, a sad zaista već negde stičem i neku konkretniju sliku šta sve to predstavlja. Paula Jenko kaže, šta učiniti kad smo nesigurni u neke stvari, kad su nam osjećaji... pomešani. Na prvom mestu pomešani osjećaj treba ih ispitati. Svaka nesigurnost je na osnovu tog nečeg da imamo već negde izgrađen negde logički neki splet svega toga, a na osnovu toga i kad nemamo dovoljno informacija, na osnovu tog što možemo da sagledamo, uvek se javljaju neprijatni osjećaj. Ili čak šta osjećaj koji nas negde guraju u nešto novo, ali nam nije jasno čemu to, ako mi već nemamo neku širu sliku, nemamo jasnije nešto izgrađeno u sebi. Zato ih treba ispitati. E, to je jedna zanimljiva priča koja je trenutno veoma zastupljena i mislim da kod svakoga se javlja u nekom obliku. Naravno, nekome jače, nekome slabije. Ne znam da li ste pogledali danas video sa nedeljnim porukama, a to je priča koju nam pričaju Mars i Neptun i tu se sreću jer veoma retko da Neptun i Mars dođu u konjukciju, da se one sretnu. To je zaista, mislim, retko je da se sretnu u ribama, ribe koje su domaćin Neptunu i gde on zaista vlada, gde on je u tom svom duhovnom svetlu najrazvijeniji i donosi nama najveći doprinos, sad je krenuo još napred i sada su tu Mars i Neptun sreću tokom ove nedelje, a sreće se naš ego i naš duh, odnosno sreću se u nama ego i Bog. Prosto nezamislivo, ali je tako. I to se dešava. E, zbog toga su ti neki naši osjećaji u vezi mnogih stvari malo nedefinisani,
malo nedefinisan uopšte ono koji glas slušati. Baš sam taj termin iskoristila danas u videu. Pogledajte, zanimljivo je, mislim, zanimljiva priča uopšte. Međutim, ja ne znam, evo, neko je, pisali ste već nešto, sad ću da pogledam samo zbog toga što, prvo samo da vam kažem, danas je Merkur donao nam ponovo energiju Škorpije. Tamo se raščistila Škorpija i tamo smo odahnuli od te neke energije, onog nekog dubinskog, nečeg teškog, nečeg što mora da se onako odradi iz dubine, da se svari. 11 vas je. Merkur je danas se vratio, odlučio da se vrati ponovo u Škorpiju, ali sutra nam i Venera ulazi. Tako da tek sutra ćemo osjetiti pojačanu tu neku energiju Škorpije koja nam je sad već poznata. Mi već nju prepoznajemo. S tim što sasvim drugačijim, sa drugačijim namerama i energijom se vraća Merkur, jer on ide retrogradno, ali verujte da i Venera potpuno drugačije ulazi ponovo, ovo je poslednji put da Venera ulazi u Škorpiju, jer je prošla retrogradno, vratilo se u vagu i sada ponovo ide Škorpijom, potpuno drugačije. Osetit ćemo da je to ta teža energija, ali ne onako kako smo to negde prethodnih meseci, zaista, jer je tu bio i Jupiter i sve je bilo mnogo teže, mnogo mračnije, mnogo onako gušće one energije. Ali sad ću da vidim, mislim da je neko i pisao kako se osjećate. Olivera Lola, pozdrav, Majana, Sanja. Milkica kaže, kod mene neki glupi strahovi stari. E da, i to ćemo morati. Ovog meseca ćemo morati sa njima da se bavimo, i kaže, ovih dana. Zato kažem, to će još negde, pozdrav Suzana, Georgijoska, Vesna. Wow, mislim da Vesnu prvi put sad vidim ovde. Rakićević Dušan, Dragana, Milkica kaže, riba, ta sam. Nema veze to sa znakom, draga, to je svima nama. Majana kaže, al će da bude. Al će da bude. Verite da sad, kako se sve to ponovo vraća u Škorpiju. Jeste da nama će možda danas, eto, napišite kako ste danas se osjećali. Da li ste mogli svojim umom da sagledate neke svakodnevne stvari ili nešto što vam je novo došlo, nešto, neki nov pojam, nešto što jednostavno sreli ste se sa nečim, što je da li novo, da li staro, ali ne možete potpuno isto da prihvati vašim umom, ne možete informaciju neku da primite podjednako, kao što je to bilo do pre neki dan. Nama je Jupiter mnogo toga uneo od 8. kako je ušao 8. novembra, to je sad već skoro mesec dana. I za mesec dana ja ne znam koliko ste vi mogli da ispratite. Šta je to sve negde novo, ali novo u smislu da zaista se osjeća neki potencijal, nešto što može lako da nas povuče napred, lako da nam izgradi nešto, neku putanju. Čak šta, mnogi su se upustili nešto da okuse od toga, ali još uvek nismo vladali svim nekim veštinama da možemo to da izguramo do kraja, i toga smo svi svesni. Ovo su zaista neki potpuno novi tereni na koje mi negde gazimo lagano, još uvek se ne usuđujemo da krenemo podjednako, onako lako, i da osvajamo. Eto, napišite da li ste danas osetili već da vašim intelektom ili komunikacija ne može da teče onako, mada su ovde više intelektualne sposobnosti nego što su komunikacijske. Sad u ovom nekom povratku Merkura u Škorpiju.
Eto, samo mi to napišite, jer ne želim da sad osetite da se vraća težina, transformacija. Ne. To ne. To nećemo u tom smislu doživjeti. Kaže Dragana Gaga Juković, staro, teško, poznati stari i neprijatni osjećaj. Hi Jennifer! Ljubinka Sine, kaže, juče u bedaku, danas ne mogu sebe samu da ispratim od energije. E, eto, kod nje je ta neka pojačana energija došla. Milkica kaže, podjednako ne mogu da primim ljudsku glupost kao da na španskom pričam sa svetom. Danas baš situacija je jedna totalno nebitna, ali me izbaci baš iz ravnoteže. Olivera Lola kaže, pokušavam mesecima da otpustim jednu želju. Realno je da je neostvariva. Dobro. Ali duša i dalje ne može da se pomiri sa tim kako dalje. E sad ovako, ovdje su Lolo ili Olivera, mada mi je ovo Lola simpatičnije, kontradiktorne stvari u ove dve rečenice. Želja za koju kažeš da je realno neostvariva, a onda navodiš da duša i ne može se pomiri. Ono što su želje duše, realnost je već pred tim. To što ti sad ne vidiš, kako ona može da se ostvari, to je nešto što sad još uvijek svi se sa tim suočavamo. Da li su to neke naše želje koje smo osvestili mjesecima unazad, ili smo se sa Jupiterovim ulaskom u strelca, da nam je to onako negde ušlo malo šire u svest, a negde nekada možda bilo, onako, možda smo pričali o drugim ljudima, pa smo negde priželjkivali to iza nas, ali tek sad, na početku novembra, to negde nama ušlo šire, zahvatilo širu svest, ili tek tamo 22. 23. sa svim onim energijama koje su se izdešavale, pa da je tu bio taj neki, neka iskra koja je krenula da nas negde budi. To nema veze, ali ono što pitanje duše ne poznaje ove neke realne, naše, ono što sada nazivamo realnost. Voljela bi negde, ja kažem, možda da isečem sad ovaj deo, pa da stavim i sebi negde kao podsjetnik. Jer ono što mi je sad došlo, uopšte nemam. Ja sam ovde par nekih datuma zapisala da mogu da ispratim oko onog kad, ko, gde ide, šta radi i ostalo. Ali ono što je sad meni negde, jer kažem, celog dana mi je sazrevalo na osnovu onog nečeg što sam govorila u videu o nedeljnom pregledu i hvatajući te neke beleške za mesečni i te pojmove koje sam pokupila, meni su se negde preklapali tokom dana, da meni u stvari ovaj live je došao ono kao, čekaj da kažem ljudima, ono, mislim, treba da se isprate ove neke stvari. A sad ovo što mi je došlo, kažem, volila bi da to isečem i da stavim sebi možda negde, da me stalno onako podsjeća. Naša realnost se sada menja. Ono što smo do sada zvali realnošću, potpuno se menja i to se na takav način menja da jednostavno mora da bude postepeno. I nama sad sve je izmešano. Mi imamo delove starog, delove novog. Zato se vraćaju. Merkur retrogradno na jedna vrata ulazi u strelca, a Venera sutra na druga vrata u Škorpiju. Jer jedni i druge zaista tragaju za istinom. Merkur je video sa Jupiterom, naš mental je shvatio da s Jupiterom nešto novo, nešto što ima određeni potencijal. On je uneo neke pojmove u neke naše planove ili u vezi sa nekim našim željama. Evo, baš ovako kako je napisala Lola, uneo je neke pojmove koji naš mental ne može da shvati.
I negde naš stepen budnosti, naše svesti, ne može to da prihvati, jer naš mental do jednog limita je primio, shvatio da nešto je neobično, neće da kritikuje odmah, jer je već shvatio da postoji neka želja ispod, pa ajde da se vrati malo niže, da vidi šta to dublje stoji iza toga, da vidi da li postoji neka istina koja bi mogla da se poveže sa ovim nečim što je Jupiter prikazao onako grandiozno. E, to je taj neki povratak gde se sad mi preispitujemo šta stoji iza svega toga što smo negde osetili, taj neki ukus smo dobili svega toga što nam je Jupiter doneo. A Venera, koja je zaista tako šibala po našim vrednostima, po onome što vrednujemo, po onome što zaista da li poštujemo ono što volimo, zašto ga volimo. Da li je to vredno da volimo i da se zalažemo za nešto, ili već na osnovu čega nešto vrednujemo, koliko su nam odnosi, nešto što podržava nas, nešto što mi možemo da ulažemo u to, naša kreativnost, šta radimo sa njom, na šta je koristimo, koliko ima iza toga nečeg što je doprinos, koliko nama znači naša kreativnost, jednostavno za neki naš razvoj lični, onako da li nas zabavlja, da li u tome pronalazimo nešto što je na bilo koji način korisno. Da li nama ili drugima. Znači, sve je to transformisano. Kroz vagu zaista se nalazila i ta neka harmonizacija i balans svega toga, da jednostavno možemo da zaista pronađemo ono što su realne vrednosti za nas, nešto što nama znači i na osnovu čega sada želimo da nastavimo, da jednostavno živimo život na jedan taj vredniji i kvalitetniji način. Pojam kvaliteta, sada kad bude Venera ušla u Škorpiju, doći će zaista do jedne kristalizacije. Jer mi sada kroz Škorpiju, to je nešto što moramo da pronađemo, naš mental dolazi po istinu, a Venera unosi taj pojam onog nečeg što mi vrednujemo i volimo. I on želi zaista da vidi kroz... Škorpija je detektiv. Zaista detektivska energija. Koja ide u srž, u dubinu, a opet i neku širinu ima. I zaista te neke pojmove podiže onako iz te neke korenite istine koje nosimo u sebi. On želi zaista taj neki detektiv, aktivski duh Škorpija da iskoristi Merkur sada, da bi došao do te istine šta to stoji iza svega toga što Jupiter želi sad. On vidi da Jupiter, a Jupiterova energija je ekspanzija na sve strane, i ako tu ne sarađuje sa umom, ode sve u beskraj negde van svake naše kontrole. To sad Merkur ne želi da dozvoli. Ide po tu istinu, ali super je što se vraća Venera sa onim pravim vrednostima i kvalitetima. Međutim, ako sada sebe ne postavimo, nego podlegnemo pod te neke strahove, za koje već evo vidim, stari strahovi, teško, nije realno, nemojte da se vezujete, sada verujte mi, sve ono što nam stoji, jeste se prepustimo onome što nas poziva. A poziva nas stvarno onaj deo nas koji želi da nam pokaže šta je to. A sad smo na kraju, znate ono kao cigan će se na kraju udavi. Jer ono kao koprca se kroz vodu, negde talasa, negde se hvata dah i sve, i na kraj reke, ono tamo da stigne na obalu, ono se udavi. Nemojte to sebi sada dozvolite, zato što je stvarno, kažem, ovo je takva jedna priprema za 2019. godinu. Nismo svesni do koje mere je ovo finiš one krajnje pripreme. To je ono kao kad, znate, ono, mlada se godinu dana sprema, ono, da kupi ovo, te da kupi ono, sve to, da bude posebno onako ono što bi ona želela za to neko venčanje koje sanja od, ne znam, pete godine. I onda na kraju, s oproštenjem, usere jednom glupošću. I onda kao nije i ni do čega. E, to kažem da sad nam se ne desi, jer Škorpija zaista može da pojede
Veneru, ako mi ne otkrijemo svojim umom i intelektom te neke unutrašnje pobude koje su sad u nama i, ja mislim da svima zvoni već u ušima šta je to ono nešto što ih poziva i do koje mere još uvijek zaista ne znaju šta s tim da urade, ali osjećaju da to i dalje stoji u njima s tim što sad vide da postoji neki potencijal koji još uvijek je nejasan. Nećemo mi još krenuti u neku realnu akciju i da živimo tu neku novu priču koju osjećamo da zaslužujemo, osjećamo da, da postoji u nama, osjećamo da je već dugo u nama, osjećamo kvalitet toga i vrednost toga. Ali ako zaista tu neku unutrašnju pobudu i tu neku strast sa kojom želimo da, da je iznesemo i da je živimo, Škorpije će pojesti Veneru. Džabe sve ono njeno mučenje prolaska kroz onog retrogradno kroz Škorpiju gdje smo 40 dana, 40 noći onako bili kao bunovni. Ta sva neka... Ovo su stvari negdje... Naredna cijela nedjelja baš prilagođavanje na sve te neke promjene koje su se dešavale cijele godine. I sad negdje ih već vidimo kao nešto što mogli bismo malo da probamo negdje nešto. Ajde bar malo da vidim šta stoji iza toga. S tim što ovdje zaista mentalni taj neki proces sada mora da se odvija na taj način, taj detektivski način. I samo oni koji stvarno budu rešili, ja znam da iza svega ovog stoji nešto što meni pruža šansu da živim zaista život koji je mnogo vredniji od svega što sam do sada živio. Kako god da ste živjeli do sada. Kako god. Neki su živjeli lepim životom, ali ne baš potpuno ispunjeni. Neki su jako težak život imali. I svesni su da su negdje i talasali i da može da se to izdrži na taj način. Svi smo preživjeli na kraju krajeva. Ali više ne žele tako da guraju kroz život, da se bore kroz život i da se bore sa životom. Da kalkulišu večito ono nešto na, na papirić, da svode neke račune, da presipaju iz jednog u drugi deo, ovdje mi funkcioniše, ovamo ne ide nikako, pa 6 mjeseci ovdje se sve popravilo, a ovamo ništa ni sa čim. E to su te neke stvari gdje trebamo zaista da vidimo svoj život kao kompletnu cjelinu koja je funkcionalna, koja je lepa, koja je rasterećena, gdje uživamo u svakom delu svog života. Ali, kažem, ovo je sad negde taj neki deo gdje moramo zaista da taj pojam kvalitet i kriterijumi, naši kriterijumi da budu zasnovani na osnovu tih nekih uzvišenih kvaliteta i vrednosti koje znamo koje su. Sad to više da se ne lažemo i da se više ne gumatamo. Znamo mi koje su vrednosti nas kao bića i koje prijaju. To je ona osnovna, on je postulat. Ne radi drugome onome što ne želiš, ono što ne želiš da se dogodi tebi. Pa onda na osnovu toga što nemoj da radiš drugome, znaš šta tebi prija da ti, neko, da ti dođe od nekog drugog. Pa to radi i sa sobom i sa drugima. Možda jednostavno deluje, ali svaka istina je jednostavna. S tim što to, da li ego može da svari ili ne može, to je sad druga priča. Međutim, kako je... Ego, Mars sad u ribama, nije on u svom fazonu i daleko je od one neke agresivne energije, daleko je on od onog svega što bi onda izrazi da kritikuje, da se udara u grudi, da, ne znam, bude možda i napadan. On voli tu da se sredi, voli lepo da izgleda, voli on to da se dotera, ali ne zna gde bi. Onako, doterao si i sedi kući jer nema pozivnicu da izađe negde, da ode na žurku. Pa onda on može da bude malo nervozan, posebno zato što mu dolazi Neptun, koji je jaka energija, a zna da tu taj Neptun donosi nešto što može da bude sukobljeno sa njim. Ali je nemoćan da može da se sukobi s tim što mi dalje još uvijek jače čujemo ego, jače samo zbog toga što smo navikli da živimo sa egom. Od kad znamo za sebe, slušamo taj deo sebe. A sada podjednakim glasom nam se javljaju
naš duh, odnosno Neptun, prenosi Boga. Znači, jasne reči Boga i jasne reči ega. Koji glas ćete slušati? A kažem, pojam kriterijuma vrednosti i kvalitet su pojmovi bez kojih sve ovo nešto što sad imam u sebi kao želju, kao nadu, kao neki san, kao ideju koja nam je došla, kao inspiraciju koju smo osetili sa Jupiterom, ništa nećemo moći od toga da izgradimo bez ovih nekih pojama. Znači, kriterijumi koje se držimo kao vrednosti koje smo videli, koje vrednosti želimo u svom životu i kvalitet. E, to je, kažem, bez toga nećemo moći. A to su, kažem, to je nešto, taj Neptun zna da deluje maštovito i bajkovito. Ali verujte da i Bog želi da nas pomeri samo ono nešto što nismo do sad iskusili. A to uvek deluje blesavo, kao ne, to ne pripada meni, ja za to. Koliko god da mi sad verovali kao sve je moguće, kaže, moja stranica se na Facebooku zove sve je moguće, pa se negde trgnem. Ono kao, a da li je baš tako? Ali, kažem, onda pusti se vremeno malo, kažem, i to kad smo neodlučni, pustite malo, život sam hoće da nam pokaže neke stvari koje nam pripadaju po prirodi, samo što mi, ono, negde bismo i dalje da šibamo po svome. Pa ne može, dok radimo isto kao što smo radili do sad, ne možemo da očekujemo da će nam doći nešto novo i drugačije. E, sin, šta ste vi pisali, ja se zapričala. I zaboravila sam opet da donesem vodu. Ovako. Kaže Milkica, i moja želja je i dalje tu, a ona se zove Aleksandar, ako niste znali, ali ni ja još ne vidim ostvarenje. Čula si već šta sam rekla na konto toga. Zdravo, Branka. Niste više ništa pisali. Ok, šta god da imate kao neko pitanje, kao predlog, nešto uopšte, slobodno pišite. Pošto sam, kažem, eto, danas mi je to dolazilo onako u naletima, u talasima, sva ova neka priča, u jednom trenutku sam, ja mislim da baš kada sam objavila da će biti live-a od 18, tada sam ponovo, moj dobro proveren način komunikacije sa anđelskim energijama, pa sam opet otvorila aplikaciju i opet Arhanđela Sandalfona pozvala da mi da neko usmerenje šta je to ono što je zaista bitno u ovom trenutku. Znači, zna onda da ja razmišljam o Merkuru koji ide u Škorpiju, koji je ušao u Škorpiju, o Veneri koja će sutra doći, šta to sve negde znači za nas kao to neko dublje ispitivanje i preispitivanje na osnovu onog nečeg što zaista tek je pred nama, da iskoristimo te neke informacije do kojeg ćemo doći da bismo nešto ostvarili, da bi bila pesma od Pink koja se zove Try. Sad ću da vam pročitam samo par nekih redova da biste u stvari shvatili do koje mere te energije sa nama komuniciraju na način da jednostavno treba da shvatimo stvarno je sve moguće. Ali bukvalno sve. I mislim da nas kompletna neka i ljudska istorija podsjeća na to da je sve moguće. Ali mi nikako da se osvrnemo na to da je sve moguće i u budućnosti, a ne samo ono kad se okrenemo unazad pa kažemo, eto, to je moguće. Nama je moguće samo ono što se već dogodilo. Niko ne gleda negde napred pa da kaže da u jednom trenutku zašto ne bi bilo moguće da sve ono nešto što je napisano u, na primjer, u svim onim knjigama o Harry Potteru, da to bude nekad stvarnost. Mislim, zašto bi stavili to ograničenje da je to sad izmišljotina, samo da bude zanimljiva priča za čitanje ili za
za takve dobre filmove, spektakle. Evo ovako. Pesma kaže... gde je želja, tamo je plamen. Tamo gde je plamen, nečije veze se opeku. Ili sa gore, burned, get burned. Ali samo zato što gorim, ne znači da ćeš umreti. Moraš da ustaneš i da pokušaš, i da pokušaš, i da pokušaš. I to se tako ponavlja. Ima još jedan deo koji je... funny how the heart can be deceiving. Smešno je kako, u stvari zanimljivo, kako srce može da bude obmanjeno i to više od nekoliko puta. Zašto se zaljubljujemo tako lako, čak i kada to nije ispravno? I onda nastavlja se tamo gde je želja. S tim što u engleskom postoje wish i reč desire. Desire je nešto što je mnogo dublje od želje. Ono, wish je nešto ono, prolazno, ono, svakodnevno neke, ono, kao želim danas da jedem čokoladu, na primjer. Dok je desire nešto što onako drži dublje, držimo dublje u sebi. A ovdje je baš where there is desire, there is gonna be a flame. Tako da tu se ponavlja taj deo. A ovo zanimljivo kako srce može biti obmanjeno. To je priča o Veneri. Mi smo zaista i naše srce dugo bilo obmanjivano baš tim nekim strahovima o kojima sad mnogi kažu, iznose stare strahove, težinu neku koja se vraća. Vraćamo se stvarno da bismo pročistili te neke emocije koje umetno, kojih se umetno držimo. Ne shvatamo koliko je, do koje mere stvarno moramo da otkačemo taj deo od sebe. Prošlost je prošla. Prošla je. Nema je. To ne postoji sada. Mislim, to je ono kao kad biste se plašili čoveka koji je umro. Šta god da vam je nekad radio, vi se i dalje plašite čoveka koji je umro. E, to je gajim strahove, dajem im veštačko disanje da bi živjeli i dalje, a to više ne postoji. Ali ne možemo sa svim tim stvarima na taj način, jer mnoge strahove nismo do kraja osvestili, nismo pustili da prođu kroz nas potpuno. Ali sad ja kažem, zato ja kažem, to su ta pitanja Venere. Sve što nosimo u srcu, da se kristališe na osnovu onih nekih kvaliteta koji nas podržavaju da budemo uzvišenija bića, da osjetimo naše srce kao neko ko nam daje energiju koja je toliko jača i kvalitetnija od onoga što može da nam da naš um, i da zaista ga pročistimo od svega onog nečeg što... više nam stvarno ne treba. Jer na tome ne možemo da izgradimo ništa. Na strahovima ne možete ništa da izgradite. Ništa što ima neki kvalitet i da može da ima prosperitet. Ali zato kažem, nemojte da se vezujete više na to. Mnogi ljudi neke, ja kažem, patnje, žalosti, strahove drže kao transparente. Kao da ne bi bili celi bez njih. I uvek se vraćaju na to. Kao da jedva čekaju da o tome pričaju. Ne kažem da su svi, mnogi to čuvaju duboko u sebi još uvek, ali nekako, ja kažem, kako raste svest, i oni nekako, i oni koji su držali duboko u sebi, počeli su o tome nekako da pričaju, posebno mnogi od tih koji su dugo ćutili, sad više pričaju o tome, kažem, budu nekako malo sad naporni sa time. Kao ja, ali da, ali moji strahovi što su veliki, šalim se. Mislim, šalim se po tom pitanju da su takvi. Lepo je da iznosite šta god imate i kome god, sa kim god možete da pričate, ali bez one doze da kukate i da se maltene takmičite čiji su strahovi ili čiji su žalosti i patnje veće ili
Nisam se sa tim pojmovima odavno srela, ali bilo je pre par godina, još pre nego što sam ja zaista počela ovim, na ovaj način da se bavim. Bože, jedno vreme sam mislila sam kao draga saveta, ljudi su mi na ulici govorili da znaš šta se meni desilo, onako, onda kad krenu i ja počnem da tonem onako već doleko, ne opet. Dok nisam onako, ljudima već počela da stavljam do znanja da jednostavno svaka muka će da prođe, ali nemoj da mi svaki put da me daviš sa time. Kaže Milkica, pesmica za mene. Eto, poslušajte je, mislim, ja kažem, sam taj deo, kao prvo Pink ima moćan glas. Njen glas samo slušati je moćno, ali kada ona kaže you gotta get up and try, and try, try, onda kao ona, kao ona je eho, i onda malo te ne budete ono kao, pa daj da pokušam bar da to nešto uradim, taj, kako, mislim, ono kao da hoće da nam usadi dublji pojam onog, ne možeš da odustaneš od sebe. Ne možeš da, uopšte, dok si živ, dok dišeš, da ti teče krv kroz vene, ne možeš ti da odustaneš od sebe. Kaže Milkica, samo sam prvi dan odradila meditaciju sa detetom i sutradan sam imala neki čudan dan, neki glupi napad panike, tako da posle više nisam ni pokušavala meditaciju jer sam nešto povezala sa tim, ne znam. Mislim da si već napomenula da nešto iz prošlosti ti se javlja i tako tom. Sa unutrašnjim detetom, zaista, kažem, ja sam to i u prošlom live-u govorila, da kada počnete, kada odlučite da radite sa unutrašnjim detetom, najgore što može da se uradi, to je da se odustane. Jer to je stvarno naš najvredniji deo. Cela naša podsvest je, nju sadrži naše unutrašnje dete. I sve što bismo iz te podsvesti da negde, kad znamo da postoje programi koji ko zna kroz koliko života još nećemo da osvestimo. A to je kod deteta. I vidimo da nam ne funkcioniše uporno neki deo života. Pa kome ćemo da se obratimo, a nemamo pojma kako da to rešimo, nemamo pojma ni gde je izvorište toga, kako se začelo, kako je došlo do toga. Kome ćemo se obratimo nego tom utrašnjem detetu koji ima informacije o tome? E, kažem, ali onda moramo da budemo malo fair. Nismo obraćali pažnju na taj deo sebe, zanemarivali smo, to je bilo manje bitno, imali smo mnogo veće probleme na poslu, sa decom, sa, ne znam, komšijama, sa roditeljima, sa braćom, sestrama, sa suđenjima, sa novim, starim kolima, sa popravkama, sa frizurom, sa noktima, sa zubima i ostalo. A uopšte sve to što imamo površinski je negde začeto unutra. Tako da koliko god, opet ponavljam, mnoge stvari koje su u našoj podsvesti uopšte nismo doživjeli u ovom životu. Naša duša je donela zbog toga što zna da smo sada osoba, sklop, biće, odabrala je ovo telo, ovaj um i ovu kompletnu pojavu, sklop svega, zato što zna da sa tom njenom energijom i tom nekom pričom koju ona želi sada da proživi s nama, mi smo sposobni da to prevaziđemo, jer ona ne bi nas birala ovakve kakvi jesmo. To što još malo se patimo mi sa svim tim stvarima, ona zna da mi možemo da prevaziđemo to nešto što je čak i ona donala. Na to dodato, mi jesmo proživjeli i neke loše stvari za sve ove godine koliko smo živjeli. Pogotovo u detinjstvu kada smo našom malom svešću mogli da percipiramo neke stvari samo sa to malo svesti, i da ne možemo da shvatimo da neke stvari ne mogu da nas tek tako ugroze. Možda jesu malo bolne, jesu malo nerazumljive,
jeste da ne možemo da se izborimo možda za svako naše pravo, za svaku želju, za svaki prohtev, ali smo preživjeli sve to i kao deca. I sa to malo svesti i tako nezaštićeni, maleni, ali smo i to preživjeli. Ali kažem to kad shvatimo sad da jednostavno sve te neke i to neko otpuštanje toga jeste samo tu na tom mestu. Onda stvarno ne želite da, da sada odstupite i da ostavite ponovo to dete onako grubo. E to je sad neodgovorno i grubo. E, meni je to, na primjer, kažem, stvarno, kada sam sa Ho'oponoponom shvatila, ponavljam, ne želim da sad to naglašavam onako kao nešto što želim da vam usadim, mada bih voljela kada biste svi negdje da vam zvoni na prvu neko to pominjanje. 100% odgovornosti za svoj život. To je Ho'oponopono. Osnovni postulat. Ja sam 100% odgovorna za moj život, što znači za svaki njegov deo. A sve ono što mi se pruži, kao nešto što nisam znala da je bilo do sad u mene, i to je deo mog života. Nije došlo ni od kuda nego iz mene. U meni je, niko mi nije šapnuo. Niko mi nije napisao nešto pa mi je predao u ruke, onako na kvarno mi, podmetnuo mi, zamisli. Neko se pojavilo u meni. A ja nisam znala za to. Pa koga ću da pitam? Ja ne mogu da odem. Mislim, možemo mi da odemo i kod psihologa i kod psihijatra. Polečit će nas malo, ali opet mi ostajemo sa tim. Ne može niko da uđe u nas. Čak i skener da nam radi. Šta će skener da vidi? Jel može da vidi šta je u našoj duši? Ili u našoj podsvesti? Može da vidi samo šta je podsvest time nečem što još uvijek u podsvesti držimo, pa je stvorilo negde išijatikus, nervišijatikus se negde zaplao, pa nam uklješten vrat, pa negde diskus hernija, kod nekog loše varenje, kod nekog zamašćena jetra, kod nekog plitko disanje, problem s bronhijama, kod nekog unutrašnje vene proradile. A to je nešto što držimo podsvesno dugo, pa to negde proradi i na tom fizičkom delu. I onda se bavimo time kod lekara, dok je mnogo, po meni, mnogo lepše. Možemo mi i dalje kod lekara, to niko ne odbacuje, ali ja kažem, ako hoćemo korena tog da se oslobodimo, onda se obratimo unutrašnjem detetu, ali njega ne napuštamo. I ne odstupamo na prvo onaj osjećaj, tu ima nešto loše. Pa po kolače idemo u slatku kuću ili u poslastičarnicu. A da bismo razrešili nešto što nam je loše, isto znamo, ako nas boli zub, moramo da idemo kod zubara, nećemo kod automehaničara. Mislim, možemo da odemo kod njega, ali bi nas poslao u ludnicu. Da vidim ko je šta još pisao. Kaže, srce se ima, možda jednom tema može da bude plan duše. Može i to da bude. Jer, a pazite, mi se sad bavimo planom duše. Verovali vi to ili ne? Sve ovo nešto što nam Jupiter sad predstavlja, on nas bukvalno sada, pazite, sljedeća godina, Jupiter u svojoj kući, Saturn u svojoj kući, Neptun u svojoj kući. To su veoma jake energije. Ajde za Jupiter, ajde za Saturn. Znate koliko Neptunu treba? 164 godine da dođe u svoju kuću. A da se sad u jednoj godini potrefi da su te tri jake energije zajedno u svojim kućama, sa onim najpunijim potencijalom kojim nama daju. Pa smešno je da kažemo da nismo u planu duše. A pazite, mi još ništa novo nismo vidjeli. Mi smo ove godine toliko malo toga
realno, sad se vezujemo za realnost. Realno. Mi smo nešto malo gvirnuli do aprila. Nešto malo smo nazreli. Ali onda od aprila krenulo, pa smo vozili retrogradno, šibali 6 mjeseci, ako ne i duže. U nekim periodima sa 5-6 planeta retrogradnih. I nismo znali da li smo pošli ili smo došli. Ali Saturn tek, ja ne znam tačno kog decembra, ali negdje krajem decembra, to baš ću lupiti. Mislim, neću ni da lupim jer stvarno ne mogu sada se setiti. Eto, to nisam se setila. Saturn tek onda izlazi iz svoje senke. Jer on od aprila je išao retrogradno. E, tek kad bude sad u decembru izašao iz svoje senke, nama se prikazuje realno. Znači, mi i u realnosti možemo da vidimo šta je to nešto gdje nastavljamo svoj život. Mi dalje se vrtimo, ono kao svašta se tu nešto dešava, svašta nešto novo, i intenzitet, i energije, i ljudi, i ovi dolaze, ovi odlaze, meni se nešto menja se. Ali pogledamo opet sve nešto isto, mislim, ništa se realno nije promenilo. E, tek Saturn kad bude krenuo, kažem, eto, krajem decembra, do 13. decembra Merkur ide retrogradno, znači dotle ćemo, u stvari, Merkur je u Škorpi, izvinite. Dotle ćemo zaista biti negde u tom. A mislim da do mladog mjeseca, mlad mjesec je tokom sljedeće nedelje i on ima jako, jako značajnu energiju, to je posljednji mlad mjesec u ovoj godini, a prvi koji nas postavlja pred to nešto što zaista ćemo morati da počnemo i u realnosti da živimo novo. I možda ne toliko novo da sad očekujemo spektakl, Broadway, živećemo na broadwayskoj sceni, već drugačije. Morat ćemo drugačije da živimo. Kažem, po tim nekim našim standardima kvaliteta i nečega što je održivo, nečega što ima vrednost. Te neke naše unutrašnje pobude zaista da budu sa tim nekim vrednostima, jer ako bude i dalje ono nešto da držimo onako površno, ja kažem, sama Škorpija će da sprži Veneru i ono sve, tek onda ćemo da budemo razočarani u život. Oni koji budu zaista to negde, ono koji dalje se vezivali za prestiž, za lepo, za reality show i tako to, da prave reality show od života. Venera je do, zanimljivo, do 7. januara u Škorpiji. Međutim, pre toga, kažem, Saturn kreće van svoje senke, znači ide po prvi put u svojoj kući novu putanju. Znači kreće onim nečim gdje nije još boravio. 29 godina nije išao. 29 godina nije Saturn bio u svojoj kući. I on željan je da vlada tim nekim novim teritorijama koje mi vezujemo za realnost. Naša realnost je do Saturna. On je ta naša granica. Još uvek. Još uvek nam je Saturn granica. Ali ono što je mnogo zanimljivo, sad se postavlja taj Mars sa Neptunom u ribama i sve to nešto što proživljavamo sa tom nekom novom ego energijom. I da vidimo gde su naše prave vrednosti i šta je to ono što želimo sa svojim životom, na čemu da se zasniva naš život, koje su to želje sa kojima želimo i tim vrednostima da ih ostvarujemo, jer Mars kreće 1. januara, nekoliko sati posle nove godine, ulazi u svoju kuću u Ovna, a to je čista akcija. Tu je onda bez pogovora, tad idemo kao, tad šibamo, to je ona energija koja ono kao start, ono, držimo kočnicu i gas istovremeno i ono, odbrojavamo ponoć, nova godina i onda krećemo
punim gasom. Međutim, Venera će ostati u Škorpiji još eto, neko vreme, a to je do 7. januara. I mislim da, eto, pogotovo za nas pravoslavce, veoma zanimljiv datum. Više puta sam vam zaista govorila kada osetim tu energiju, pojačanu energiju svesti Isusa Hrista. Mislim da ovoliko simbolike, a ovde govorimo o pravim ljudskim vrednostima koje nosimo u srcu, koje moramo da osvestimo, inače nećemo moći da živimo život normalno. Ono što kažemo normalno, lepo, ispunjeno. A svi znamo koje vrednosti je svojim likom i delom imao Isus Hrist. Tako da, a tek 2019. će biti ona godina gde ćemo zaista se upoznavati sa tim i na tome graditi stvarno sve ono nešto što bismo stvarno da podelimo sa ovim svetom na jedan lep način. Tako da kažem, eto, to je nešto što mi je sve isplivavalo danas i povezivalo takve neke stvari. Kažem, Milkica, tako je, draga, sve samo trening, upornost i strajnost, a večeras krećem opet sa malom Mimi. Ne znam šta je mala Mimi, ali drago mi je što krećeš sa njom ili njim. Da, ja kažem, stvarno, ovo je nešto što naša duša hoće da nam, pošto pomenje Milkica plan duše, ovo jeste stvarno, kažem, ono nešto što moramo da shvatimo, da naša duša je donela plan, svidelo se to nama ili ne. Ulazimo tamo negde gde su, moramo da izađemo iz te neke zone komfora, ali sad stvarno, kažem, nije to sad ono na prečac, da moramo, da lomimo preko kolena, da se probijamo. Nije ta energija. Mi ovde baš onako ispitujemo koje su to oblasti koje su nam, vidimo da je neprijatno, ali ima nešto iza toga što nas zove. Pa osjećamo tu dublju pobudu da čak i to gde nije baš prijatno, da uđemo u to. Sada ja kažem, više nema onog nekog velikog grča da izađemo iz nečeg što smo do sada smatrali da je sigurnost. I jedino moguće da bismo se osjećali potpuno, kompletno, celo i sasvim na svom terenu. Sada sve to zove negde izvan jer znamo da sve to što, već smo negde osjetili da sve to što smo videli da je sigurno. Pa nije baš tako sigurno. Jer ne osjećamo se lepo. Nismo zadovoljni. Vidimo da nešto fali. Bošnjak Krajnović, upornost i nestrpljivost da vidim rezultate mi nedostaje. E ovako, nestrpljivosti uopšte ne nedostaje. Toga imamo na pretek svi. Ali ne samo nestrpljivost. Znate šta je najveća negde ljudska mana? Neizvesnost. Mi ne možemo da izdržimo neizvesnost. Ono što je neizvesno, pa to je nešto što će da nas pocepa na komade, ja kažem, ja mislim da bismo se kao konfete onako raspršili na sve strane, samo da ne traje ta neka neizvesnost. A to je u stvari ta čarolija života gde se odvija ta neka avantura. Ja imam osjećaj, to nisam još definisala, ali osjećam da je 2019. godina stvorena za avanturiste. I moram vam kažem, ja sam jedna od njih. Ja da čekam tu 2019. Ne verujem da će svi da procvetamo sad odjedno. Ali to je taj avanturistički duh gde će i taj, ta doza neizvesnosti da dođe do tog da jednostavno taj avanturistički duh će u nama da održava stimulans i da nam daje onu zdravu dozu motivacije gde neće nama trebati više motivacioni govornici da bi nam dizali negde ono energiju, da nas pokreću, da imamo neku inspiraciju. E taj, ako oživimo sada taj neki dubinski odnos sa našim bićem, Merkur jednostavno, ja kažem, kao da se pomirio s tim, da nije sve do njegovog intelekta, kao prvo nije razumeo Jupitera. Jasno je njemu da je Jupiter mnogo iznad njega i da je to drugačija energija. Ali mu nije jasno kako sad ne može da razume šta ovaj hoće sa životom, šta on na svom terenu da radi.
sa tim nekim dnevnim informacijama, kako ja to ne mogu sad tu negde nešto da baratam na osnovu ovog nečeg što mi je dono. E, zato se vraća Škorpio, ja mislim da on stvarno želi neko naše dublje biće da nekako malo da ispoštuje, da vidi da nije sve samo do njega. Da postoji još neke delove koje je vredno povezati tu sad u neku funkcionalniju celinu i da neke možda njegove Merkur je onaj ko imao naravno svoje neke i mnogo veće kvalitete, ali uvek se vezuje za te neke one protočne informacije i brzina informacija, kako se putuje, kako se... Međutim, dobro, ima tu te analitike, ima povezivanja pojmova, svega, ali kao da nešto još iza svega toga stoji. Što mora da se ispita do koje mere nije samo na našem intelektu da on o tome, onako, da mora on sve da to ima, da sve mora samo on da razume. Znači, postoji još nešto što daje dodatnu vrednost i tom intelektualnom delu. Kaže Olivera, od aprila krenulo sve naopako. Pa ne može se kaže ni da je sve krenulo naopako. Krenulo je samo drugačije, a mi nismo navikli na to drugačije, ali onda krenulo jedno za drugim, sve drugačije, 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 pa smo se pogubili i onda mi to zato kažemo naopako. Kaže Bošnjaković, neizvesnost. Da. Da vidimo. Evo, ja mislim da, da smo već na kraju. Ako niste pogledali nedeljne poruke, pogledajte. Danas nisam uspela da snimim i video sam mesečnim. Sutra prepodne ću snimiti njega i očekujte tokom nedelje, bit će i za mlad mesec, koji osjećam da će biti zaista ne toliko značaja, ne toliko sad nešto, ono, svaki mlad mesec nosi taj značaj, ali ovaj je posebno zbog toga što stvarno mi smo sad u tom nekom procesu postavljanja nečeg novog. A svaki mlad mesec sam po sebi je početak nečeg novog. Znači, tu će biti dovedeno onako do jednog maksimuma pojam novine koju unosimo u život. A kažem, na kraju godine. Ali na kraju godine samo zato što se zaista pripremamo za jednu od značajnijih narednih godina. I ovde sad više nije ono kako ću završiti ovo, nego kako sebe da postavim na te neke osnove da zaista budem spreman da ovu neku novu godinu počnem stvarno kao jedna osoba, jedna ličnost koja će doživjeti ovaj život kao prijateljsko okruženje. I koja će živjeti na lepšim osnovama. E, to je ono negde gde ja to osjećam da na taj način nas vodi. I zato sam i htjela, eto, ovaj live da bude u ovakvom nekom svetlu i sa ovakvom nekom energijom. Te neke pripreme za sve to nešto što sebe trebamo da doživimo i da vidimo na takav način. Kao spremne da odgovorimo za sve to. Kaže, hvala puno na detaljnom objašnjenju oko meditacije sa unutrašnjim detetom. Tu ja imam toliko još toga da vam pričam, da je kažem, mislim da je jedno, dva, tri lajva sad, što se tiče odnosa sa unutrašnjim detetom i do koje mere je to spada u ozbiljan deo, a kada počinje ono nešto što je zaista neiživljena igra koju je dete nije odigralo u detinstvu, a to je u stvari ono nešto što mi nismo iživjeli. A tad počinje lepota života. Hvala vam na